Ovakve zemlje nema nigde na svetu, a i ovde ima sve manje. Koliko Srbija treba da se smanji da bi mogla cela da uđe u Evropsku uniju? Moj engleski je katastrofalno loš. Eto šta nam Zapad uvaljuje. Svi Jugosloveni su bili u istim govnima, ali smo mi Srbi pokupili sav kajmak. Aleksandar Baljak je jedan od najpoznatijih srpskih aforističara. Do sada je napisao 400.000 aforizama. Samo po sebi to dovoljno govori. Počeo sam da pišem aforizme pre 40 godina. Čitao sam knjigu aforizama Brane Crnčevića "Ćuti kao što govoriš" i zatim sam uzeo i neke njegove druge knjige, Dnevnik jednog, na primjer, i čitajući tu knjigu počeo sam da beležim neke rečenice iz te knjige, nešto što mi je bilo interesantno, zanimljivo, a onda neosetno sam beležio i neke svoje komentare. Nisam bio ni svestan da je to neki trenutak kada sam počeo da pišem neke ironične, satirične rečenice po uzoru na Velikog Branu. Kasnije sam tu svesku uzeo i zapravo zapazio da između Braninih rečenica postoje neki komentari koji su ličili na aforizme i to su bili prvi aforizmi. A onda me to toliko ponelo da sam svakoga dana ispisivao po 30, 40, 50 aforizama. Prve godine sam napisao 10.000 aforizama. Od toga je nešto i ostalo. Bilo i zanimljivih aforizama. Recimo, sećam se jednoga: "Moja zemlja je mala, ali rastresita." To je bilo 74. godine. Znamo šta se onda događalo. Te godine donet je bio Ustav. Zemlja je počela polako da se raspada. Kasnije je došao jedan aforizam: "Federacija se razmnožava deobom." I onda su se posle nizali razni aforizmi. 1982. godine sabrao sam te aforizme u knjigu "Ubedili ste Boga u meni". Ona čak i dobila neku nagradu, neki omladinci su me nagradili. Nagrada je bila "Smeli cvet". 2-3 godine kasnije su čak i neke aforizme izgovarali na sletu, što je bilo za mene interesantno. Nisam verovao da će neko da... Čak i taj aforizam "Federacija se razmnožava deobom" je bio izgovoren na sletu. Nastavio sam naravno da pišem. 88. sam pokušao u stvari da objavim knjigu, ali onda su već nastali problemi. Izdavačka kuća Prosveta je tražila moj rukopis, unela ga u izdavački plan, objavila u listu Politika da će izaći knjiga aforizama. Međutim, kada su aforizmi složeni, kada je sve pripremljeno u štampari za štampu, onda su počele da se događaju neke stvari koje su bile karakteristične za to vreme i knjiga je zaustavljena
i nije izašlo u prosveti. Ja sam uzeo rukopis, odneo drugom izdavaču i objavio onako kako sam ja zamislio. Inače, urednici prosvete su tražili da izbacim više od 200 aforizama, naravno sve one koji su asocirali na velikog vođu. Ja sam se branio u to vreme i rekao sam, nisam mislio, otkud znate na koga sam mislio kad sam govorio o vođi. Nisam vređao određenu ličnost, mrska mi je i pomisao na nju. I tako da je to, kažem, bilo jedno vreme zanimljivo za aforističare, bilo je vreme cenzure, ali ta cenzura nas je terala u literaturu zapravo. Nismo mogli direktno da kažemo ono što smo želeli, ali zapravo se pokazalo da kad se govori direktno, da to i nije tako kvalitetno. Najbolja je ona satira koja nekako deluje iz drugog i trećeg plana. I paradoksalno zvuči, ali cenzura nas je terala u literaturu. U to vreme su bili jako kvalitetni aforizmi, to su bile 80. godine. Naravno, bilo je, kažem, i problema. 79. godine sam u listu Student imao rubriku, svakom broju sam objavljivao aforizme, a 79. se desilo da sam objavio 4 aforizma zbog kojih se digla velika prašina. Naime, Josip Broz je došao mjesec dana pre toga sa samita nesvrstanih u Havani, u listu Student na posljednjoj strani velikim slovima su bili ispisana 4 aforizma. Jedan je bio: ni dela ga neće nadživeti, toliko je besmrtan. A sljedeći je bio: država odumire, a u pauzama puši Havane. I to je bilo jako provokativno u ono vreme, tako da su bilo je reči da će čak i redakciju naravno da smene, jer se to često dešavalo u Studentu. Međutim, nekako je to ipak sve prošlo. I neki su nas čak i političari branili, rekli su nemojte napadati aforističare, oni su potrebni, oni su takvi kakvi su. I kasnije su naravno usledile druge knjige, 96. Krvavi provod, 2000. Sumnjivo okupljanje reči, 2007. Rat je prvi počeo, tu sam napravio jednu jako obimnu knjigu, mislim da ima negdje 1400 aforizama, 7 godina sam je pisao. Napravio sam tu knjigu kao jedan roman, mislim da su aforizmi tematski složeni i kao da izlaze jedan iz drugog. Tako da je to bilo neka novina u aforističkom svetu. Aforizam je moja prva ljubav i ja sam ostao veran tom načinu izražavanja, to je jedan poseban način mišljenja, na stvari se gleda iskosa, sve se vidi drugačije, ništa aforističar ne gleda onako onim očima kojim gleda običan svet. Uvek gleda nešto i vidi nešto drugo. I to je jedno more, jedan okean mogućnosti da se napišu razne paradoksalne rečenice. Kada sam počinjao da pišem, mislio sam da je već sve napisano. Čitajući 10-20 zanimljivih knjiga koje su bile u to vreme. A onda vremenom se pokazalo da sam samo umočio jedan mali prst u okean i da je predamnom jedno neverovatno prostranstvo. Ispisivao sam po 10.000
aforizama ili da ih nazovemo aforizmima, to su bili i pokušaj i svake godine, tako da za ovih 40 godina sigurno ima 400.000 zabeleženih raznih rečenica, pokušaja, naravno nekih 5-6 hiljada sam objavio i želim da objavim samo nešto što smatram vrednim, ali teško je to, nekako naviru razne ideje, svakoga dana se nešto beleži i čovjek ne može više da se snađe mnogo u tome, tako da ne znam, sve mislim da ću se vratiti tom rukopisu, da pregledam, da nađem još nešto što sam nešto propustio, ali vreme prolazi i verovatno nikada to više neću pogledati, samo čitam ove nove aforizme i nešto od toga odaberem za objavljivanje. Kad okupatoru budemo pružili otpor, sve pazeći da mu se ne zamerimo, taj neće znati šta ga je snašlo. Rusi nas nikad nisu bombardovali. Kakvi su nam to prijatelji? Na zemlji vlada apatija, a samo 2 metra ispod atmosfera je znatno opuštenija. Šta je cilj driblinga na malom prostoru? Problematizovanje ili uveseljavanje? Čitamo neke, da kažemo tako uslovno, estradnije aforizme i volimo da nasmejemo publiku, ostvarujemo fantastičan kontakt sa publikom, upravo zahvaljujući humoru koji je sadržan u ovim našim aforizmima. Mi smo zapravo naslednici, sledbenici Radoja Domanovića, koji nije pisao aforizme, ali se taj njegov duh preselio u ove kratke i jetke i zgrovite rečenice koje ispisuju aforističari i zapravo mi radimo isto ono što je radio Duško Radović, samo to radimo u svom vremenu. Koliko znam, imate jednu želju, da vam sve želje budu ispunjene. Kako to komentarišete? Ja se sad uvijek setim zapravo jednog drugog aforizma, jednog mog kolege koji večeras to govorio, Bojana Rajevića. On je i pobedio na festivalu jedne godine na Satira Festu. Rekao je, zdrav čovek ima 1000 želja, a bolestan samo jednu, da pobedi na izborima. Pa želja mi je da kažem da nekako da prođem još jedan put sve to i da popravim ono što se može popraviti. Kad god sam se vraćao nekom starom rukopisu, nalazio sam zanimljive stvari i čudio se kako mi je to promaklo, kako sam prošao pored toga, ali naravno to više nije čitao onaj čovek, to je čitao neki drugi čovek koji je stariji 20, 30 ili 40 godina i naravno da je imao neke druge ideje, jer je imao neke druge slike u glavi i njegova mašta radila drugačije, a i znanje je bilo sigurno veće sada nego što je bilo na početku. Ko kaže da mi jedemo ono što se ne jede? Donesite još jednu porciju. Mi za našu omladinu ne treba da brinemo, što s velikim uspehom i činimo. To što su satiričari pisali o bivšem vladaru i te kako vređa sadašnjeg. Upravo je to omogućava satira, da se o ozbiljnim stvarima govori naravno na duhovit način, na taj paradoksalni, na način koji će iznenaditi čitaoca. Nama je cilj da svakom rečenicom iznenadimo čitaoca ili slušaoca. A cilj nam je da govorimo zaista o ozbiljnim stvarima. Diktator želi isto što i narod. Hoće o svemu sam da odlučuje. Kad su mu rekli da je govno, živ se pojeo.
samo mrtav Srbin je dobar Srbin, pod uslovom da se ne okreće u grobu. Kad budete vidjeli koliki je vaš deo, zažalit ćete što nije manji. Ako vam mi dođemo tamo, opet ćemo živjeti zajedno. Osumnjičeni je pao na poligrafu i tom prilikom je zadobio teže povrede. Lepo stoji crna čarapa na glavi, sužava u struku, a širi u ramenima.